K-I-T-I, a sada svi zdravo Kiti. Ko nam cveće zasadi, red u bašti napravi, naša Kiti. Kiti, Kiti. Ko pozove goste sve da se dobro zabave, naša Kiti. Kiti, Kiti. Hajmo sada svi da kroz igru mi nove stvari učimo. Ovaj svet je super zabavan, samo budi vedar i odvažan. Svejedno da li je kiša ili sunčan dan, ona rado igra se i sa svima druži se, naša Kiti. Kiti, Kiti. Crta lepe sličice, lepo boji ptičice, naša Kiti. Kiti, Kiti. Hajmo sada svi da kroz igru mi, da kroz igru neke nove stvari učimo. K-I-T-I, K-I-T-I, zdravo Kiti! Kad procveta. Kiti i Mimi, vreme je za buđenje. Doručak je na stolu. Hej, Kiti, probudi se, jutro je. Samo još malo, molim te. Hajde, Kiti. Evo, ustajem. Užas, ti se uopšte ne budiš, mama će da se ljuti. Mama Kiti još spava, mnogo voli da spava. To je stara pesma. Možda će da siđe kada ogladni. Ne znaš koliko se trudim. Našla sam lek koji će to da promeni. Šta? Zar postoji takav lek? Dobro jutro. Gladna sam. Mnogo sam gladna. Kiti, mama zna za lek koji će da učini da se ranije budiš. Šta? Lek za ranije buđenje? Da li je gorak? Bože, da nije injekcija. O ne, plašim se. Mrzim igle. Nije igla. A šta je? Evo ga. Da ih progutam? To je seme cveta dan i noć. Dobro ih čuvaj, pa će da izrastu u divne cvetove. Divni cvetovi. Tako je, ali dan i noć cveta samo ujutru. Pa, ako prespavaš, nećeš moći da vidiš cveće. Znači, to seme je lek koji će da natera Kiti da se ranije budi. Kiti, hoćeš li moći da se ranije probudiš? Naravno. Probudit ću se rano da bih videla dan i noć. To je dobra ideja, zar ne? Mimi, zašto joj i ti ne pomogneš? Mama, je li ovako dobro? Da. Svakog dana ih zalivajte, ali pazite da ih ne zalivate previše. Kroz nekoliko dana će da izraste lišće, pa pupoljci, a iz pupoljaka i cvet. Predivni cvetovi. Hoću da ih brzo vidim. Ni lišće još nije izraslo. Kiti, brzo, dan i noć. Gde je ona? O, Mimi, šta radiš ovako rano? Moram da zalijem dan i noć. A ti kasniš, Mimi. Mamin lek
Baš deluje. Još uvek ih nema. Još ništa. Iznikli su! Iznikli su! Tata, mama! Šta je sad? Mimi! Kiti! Nikli su! Stvarno su nikli cvetovi! Šta je bilo? Pogledaj, pojavili su se listići! Stvarno! Čestitam, Kiti. Hvala! Brzo rasti, brzo! Kiti, Mimi, prehladit ćete se. Brzo uđite u kuću. Ali... Ako se razbolite, ko će da brine o njima? Neko mora da pazi na njih. Ovo će da pomogne da ostanu uspravni. Ja ću to. I ja. U redu. Au. Au. Mama, mama. Mama, brzo. Uskoro će da procveta, zar ne? Verovatno već sutra izjutra. Ha, jedva čekam. Cveće sam videla samo u parku. Nije lako brinuti o njemu. Ali je zanimljivo. Drago mi je što gledam kako raste. Au! O, divni su. Nikada nisam video lepše. Da, to je cveće naših Kiti i Mimi. Mama, šta će da se dogodi kada svi procvetaju? Pretvorit će se u seme, koje će ponovo da izraste. Možemo li ponovo da ga zasadimo? Da, ali kada za to dođe vreme, morat ćemo da sačekamo do sledeće godine. O, do sledeće godine. Kiti, Mimi, vreme je za buđenje. Doručak je na stolu. Haj! Kiti, ustani, jutro je. Evo sad ću. Samo još malo. Sada, kada nema više cveća, ponovo se budi kasno. Kiti, moraš da ustaneš. Kiti!